Gospodine Todosijeviću, da krenemo najprve od upisa. Upis je trajao do 30. aprila. Da. Koliko je dece prijavljeno? Kakvi su vaši kapaciteti? Šta možemo u ovom trenutku reći? Da li je upis uspešno završen? Imamo li opet listu čekanja? I šta po tom pitanju? Ovako, nama je upis trajao kao i ranije godina u toku meseca aprila, završen je. Trenutno radimo na sređivanju podataka oko toga koliko dece prijavljeno, za koje oblike rada je prijavljeno i tako dalje, koliko je ostalo neprijavljenih onih obaveznih predškolaca. Radimo po svim segmentima, pomenjamo roditelje, one dece koje su već sazrele za pripremni predškolski program, a on je zakonski obavezan da ih upišu. S druge strane, ja tačan podatak nemam da li ćemo imati listu čekanja, ali je izvesno na osnovu ovih podataka da ćemo ponovo imati taj problem liste čekanja ako ga ne rešimo u toku ovog perioda pre početka radne godine, a radimo na tome. U svakom slučaju, uprilike se broj dece novoupisale poklapa sa nekim prosekom iz ranijih godina. Mi ćemo svakako popuniti sve kapacitete u našoj ustanovi, ali se nadamo, kao što rekoh, da ćemo izbeći listu čekanja koja je prošle godine brojila nekih 80 mališana. Želimo da iznađemo rešenje u saradnji sa našim osnivačem, lokalnom samoupravom, kako bismo angažovali par vaspitača koji bi nam pokrili taj neki višak kroz par mešovitih grupa. Već imamo prostorni kapacitet da primamo i tu decu i iskreno želimo da krenemo u novu radnu godinu bez liste čekanja i veliki smo optimisti s obzirom da smo dobili obećanja da ćemo to i realizovati. Zvanične podatke o broju upisane dece, o broju po objektima, o broju po oblicima rada ćete dobiti u nekoj od narednih emisije kad mi završimo, to jest naše komisije kad završe sve svoje delove posle. Nekako i da se nadovežemo na ovu sada priču. Koliko roditelji plaćaju boravak dece u vrtiću? Koliko negde okvir tih troškova? Gde smo mi u odnosu na druge opštine u ovoj zemlji? Evo da vam kažem, mi smo jedna od najjeftinijih predškolskih ustanova u Srbiji. A paradoksalno što smo najkvalitetniji po zvaničnim procenama spoljašnjeg vrednovanja, to je školske uprave i ministarstva prosvete. Međutim, to je odluka ministarstva, vlade, da cena bude 3000 dinara po detetu. To je na neki način razlog velike navalice za upis dece u predškolsku ustanovu. U celoj toj priči se prepoznaju roditelji koji ne rade, a i imaju mogućnost da čuvaju decu, pa ih ipak upisuju kod nas. Time se možda nekad zauzme mesto nekima kojima je neophodniji vrtić. Mi gledamo da ispoštujemo neke naše principe i neki naš pravilnik koji podrazumeva da prednost imaju roditelji, zaposleni roditelji. Uvek se provuče neka greška koju ispravljamo u hodu. U svakom slučaju cena je mizerna. Nema nagoveštaja povećanja, vidjet ćemo na kraju, dok je bila ona ranija skala, bilo je mnogo socijalno ispravnije, međutim, odluka vlade je bila takva da smo morali da je primenimo i na našoj ustanovi, kao i svuda u Srbiji, s tim što je naša ekonomska cena takođe niža nego ekonomska cena u ostalim gradovima i samim tim i cena boravka je, da kažem, stvarno bagatelna i to nam na neki način malo starije probleme. Jeste nam je drago da roditelji nemaju velike izdatke, ali cena, odnos cene kvaliteta je stvarno u nekoj suprotnosti.